Nikola i Mihajlo na sceni. Nikola iz Negotina, pekar naš, kiflice i sve ostalo, kod Bosanca u timu. Dobroveče, izgubljena Nado, Zoran Kalazić, prva pesma. Koji je ovaj mladi otac i pevač pripremio sa Bosanca. Zvala si me, želiš da me vidiš, gledamo se skriveni od kiše. Došao sam, ali moram ići, oprosti mi, sam ne živim više. Dobroveče, izgubljena Nado, sreto smo se i ljubi smo krado. Žiri ovako, gleda ga, prati ga, nema nešto osmeha, možda će biti glasova. Dobroveče, izgubljena Nado, sreto smo se i ljubi smo grado. Dobroveče i poslednje s Bogom, sve što sam voleo, voleo sam s tobom. Dobroveče, izgubljena Nado, sreto smo se i ljubi smo krado. Dobroveče i poslednje s Bogom, sve što sam voleo, voleo sam s tobom. Bravo, dečko, tako dobro, se pjeva. Dobro, hvala Nikola Petračković. E sad Mihajlo Perović iz Smedereva. Evo ga, Mili se raduje, njegov mentor. Ti si me čekala, Predrag Živković Tozovac, klasika narodne muzike, ovde je Mihajlo Brat. Tako. Dobrodošao. Bolje znaš. Evo, viš koliko je Mili, radosan čak i sa Bosancem, tu ima neku interakciju i tako dalje. To su one pesme koje su trajne. Nažalost, Tozovca više nema, ali ostala je njegova muzika i pevaće se generacijama. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav htjela, jer si me volela. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav htjela, jer si me volela. Dale do pesme, viš kako su se pogledali svi? Šta je ovo? Marija gleda Kamiliju, pita ga šta se desilo. Zašto ta pesma to? Da li je on u pesmi, da li je oseti? A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom sreća bio, a ti si me čekala. Dobro, hvala. Kao što možete vidjeti, pošteni gledalci, glasova nema. Ostajemo i dalje kod Predraga Živkovića Tozorca sa pesmom Okuta Nikola Vlajnu peva. Iz krajne lepa Vlajna srce mi je salomila. Iz krajne lepa Vlajna
Pogotovo Viki. A nema glasova. Crne oči vajna ima, zadela me ona snima. Crne oči vajna ima, zadela me ona snima. Sine! Op, op, da vidimo šta je sad ovo, kako da se radujem, Džani, a? Ovo je već njegova. To već možda se znađe. A, sad ćemo... Nema, viš da nema nijedan glas. Prazno. Lepo bi bilo da si kraj mene, da su nam isti snovi. Bolje, bolje, sad će nima. Pa možda je njemu bolje, ali... Bolje kad se ga proziva na koga liči, pa kao fudbaler. Pošopit. Pa šta sad, na koga sad ga proziva? Kako da se radujem, kako voda sakrijem, pobego bih rado iz ove kože, o mili Bože, al se ne može. Kako da se radujem, jedan, dva, tri, dakle, dva, jedan, tri, numere, da bi tri, dva, glasao. Do tada nije bilo glasa. Ispade ti, Mihajlo. Da li je to ispade to? Verovatno jeste, s obzirom da je i vreme prošlo. Tako je. Tri, tri. Dakle, pa dobre, nije to tako baš ni sjajno. Malo, neko će dobre morati direktno da ode kući, a neko će otići u baš. Što je tri, tri? Da. Jedva i tri, jedva i tri. Na kraju je jedan. Jedva je bilo 3-3, bilo jedan. Je 3-2. Jedva je ispalo i 3-3 na kraju. Da. Evo da predstavimo momke, ali ih vrlo dobro znamo. Nikola Petračković, momak koji dolazi iz Negotina, već dobro neko vreme živi u Beogradu, tu je sa nama. Dobroveče, dobro nam došao. I Mihajlo Perović iz Smedereva, Milijev predstavnik. Dobroveče svima. Eto, večeras Mihajlo, tri glasa vaši... Vaši mentori baš i nisu zadovoljni, posebno mislim na Dragana Stojkovića Bosanca, ali zadovoljni ste. Dobro, čujemo, čekaj, polako idemo. Ajde, krenemo. Evo, krenut ćemo od Viki. Ona uvek želi da priča prva, pa ponovo ćemo ti dati reč. I da bude na televiziji. Pošto, pošto nikom nisi dala glas, izvoli. Pucaj. Ja inače jako gotivim ova dva kandidata. Nikola je bio u mojoj prvoj mentorskoj grupi i ja volim da svoje kandidate uvek podržavam. A što se tiče Mihajla, Mihajlo je meni jako simpatičan i volim taj stil i volim to što ti pevaš. On je Ronaldo, da znaš. Ronaldo, pa dobro, da, iliči da Ronaldo. Tako ga i zovemo, nema više Mihajla, on je Ronaldo. Ali momci, ovo večeras uopšte nije bilo dobro. Ja volim, mislim, to je moja muzika, to je moja šoljica čaja, ja uživam u tome. Od svega mi je najlepše foršpel bio. U svakoj od tih pesama tu sam se najviše veselila i tu me onako najviše pogodilo nešto. Kad krene, znači sad, ja znam da Popović ne voli da zalazim, a mogu ako želite da zađem i u malo dublje linije, da kažem šta kome nije bilo dobro.
Kod Nikole druga pesma, mislim, koju ja obožavam, ti si se i ritmički pogubio i intonativno nisi pevao tačno i kao da je nekako drugi krug. Ja ne znam šta ti je bilo večeras. Prva i Đene Đene, prva je bila korektna, ok. A što se tiče Mihajla, i prva i druga pesma jako loš. Dobro. Pa, pogotovo prva. Hvala. Ne daj Bože. Ana. Nikola Petračković, po mom ukusu si večeras bio u obe pesme. I prva i druga, dobroveče izgubljena Nado, pogotovo druga, Vlajna. Jako mi se to dopalo, Vlajna. I Hvala. Još jedna važna stvar, Nikola, prolepšao si se. Hvala. Prolepšao si se, skinuo si kilograme, molim te, idi dalje, skidaj dalje kilograme, bit ćeš top. I vežbaj peva. Što se tebe, Mihajlo, tiče, mislim da si promašio pesmu. Ti znaš da sam ja uvek za tebe glasala, ali ni u jednoj to nisi bio ti. I jedna druga bila je čist promaš. Žao mi je. Nema veze. Hvala. Dobro. Ko će dalje? Evo, mogu ja. Možeš. Nikola i Mihajlo, ovo naprosto nije zvučalo kao sedmi krug. Ovo se tako ne radi. Iako moram da priznam, evo, ja sam dala glas kandidatu broj 2 da ne bi ispao odmah i direktno i momentalno, ali en general nije dobro. Dobro. Da čujem šta će kaže Snežana. Izvoli, Snežana. Ništa ovo nije bilo kako treba. S tim što ja ću samo reći zašto sam dala glas drugom kandidatu. Zato što si uvažio ono što sam ti rekla danas, jer sam se slučajno desila kada si ti pevao na probi, i cenim to što vi kao amateri možete i uvažite i navežbate i ispoštujete ono što vam se kaže. Inače, obe pesme su vrlo klimave, i intonacija i stil. Takođe i kod kandidata broj 1, što se meni aj dopala više prva pesma od druge, za razliku od Ane, ali potanko za ovaj krug. To treba mnogo, mnogo bolje. Mi smo bukvalno ovde kalkulisali da vi ne biste ispali, jer nam je žao da ispadnete odmah. Da. Dobro, Đole. Ja sam glasao za boljega u ovom duelu koji isto mi se nije dopao. Po meni. Sa boljega. Da. Kako sam to uradio? Jednostavno, sećam se Mehića i sećam se ova dva momka ispred vas. Vi ste baš bili ispod nivoa ova dva momka koji su bili ispred vas. Sa svim njihovim tim nekakvim falinkama i tako dalje, tako da nešto te je pojelo u prvoj pesmi, ja ne znam šta. I jako mi je žao, ti si Baja koji je ono, vrlo sceničan, odlično izgleda. Stvarno mi je žao da te u toj prvoj pesmi nešto sažvakalo i pojelo. Meni si se dopao kandidat broj 1 u prvoj pesmi. Meni je to jako prijelo. Eto, to je bilo ono što je presudilo da te dam glas. Dobro. I da čujemo Cecu. Pa šta da kažem, a što već oni nisu rekli, ja sam bila šokirana, pa sam odmah pritisnula da ne bi ispao neko od njih. Pogotovo Mihajlo. On je nekako moje mezimče od samog početka i meni se to sviđa kako on peva, ali dušo večeras je to bilo nešto potpuno drugačije. Uopšte, nisam čula ono što sam do sada čula u tvom izvođenju i tvojoj interpretaciji, da li je takav dan ili ne znam šta. Ja znam kako ti pevaš, ti nisi zaboravio da pevaš preko noći. Hoću ja kažem, prosto samo možda ti nije bio dan. Što se kandidata broj 1 tiče, tebe sam zapamtila, oni bolje zbog kiflica, ja sam postila pa nisam mogla da probam, tako da nije mi to u pitanju. Mislim da ti je bila bolja druga pesma. U prvoj si mi zvučao malo onako s trailerima tezgaroški, da si je odradio, možda ja grešim, ali čućemo kad se bude emitovala emisija, ali u svakom slučaju nemam šta više da vam kažem, prosto možda vam je takav dan, ništa drugo. Hvala. Jer ja odlično znam kako peva i jedan i drugi kandidat. Što znači da su ti glasovi bili za pomoć? Pa ja sam rekao, ovo je hitna pomoć bila, da. Iskalkulisali smo. Pa ja bi se složio sa Anom Bekutom potpuno u vezi mog kandidata. Mislim da je to bilo kako treba.
Jeste, hvala, stvarno Ana. Jeste. Hvala, Ana. Sad šala malo na stranu, ali ne, ovo je ozbiljno. Šta hvala, šala hvala, na stranu? Hvala, Ana, hvala. Šala, ovo je ozbiljno. Pa ti jedino i čuješ ovdje. I ceca. A to ti kažeš? I ceca. A pomalo i Đole. A Sneža? Ponekad. A Sneža? Znači, Sneža, Sneža Marija i Liki, ništa. Sneža je obrezla u finoću sad i ne znam kako ćemo. Ona kod ako Jelene ide svaki dan tamo, sjedi. Kod koje Jelene? Kod Mariju, koje Mariju, Jelene? Mariju prozira. Marija će otrgla kontrolu. A kod koje Jelene? Jelenu da vidi uopšte. Ajde, kaži. Što se tiče Petračka, Petračko je imao jedan sitan problem, prejeo se bio, ali je odabrao bio jednu fantastičnu pesmu Vlašku. E, pazite sad šta je poenta. Ja se oduševim i rekao, to je to, jedini Popović zna Vlaški, vodi računa i on meni kaže, ja ću da odustanem. Što? Kaže, će mi se smeju ovi moji Vlasi kako pevam na Vlaškom, neću da pevam i odustanem. Eto ti što si odustao i... Tako si prošao. Što nisi pevao na Vlaškom? Dobro, nisam mogli ni Vlada i ja da napravio matricu zajedno za to. To je stara pesma. Kako da je peva ako nema to ime? Teo da je peva, slušaš. Pa nulka, znaš. Molim vas, Popoviću. Dobro, Popoviću, da završi. Tiho! Što se... Još jedna stvar. Ako Popović bude glasao kao što je krenuo, vidimo se mi večeras ponovo. Ako bude pustio ježa, vidimo se kod tebe u kraju na janjetini. Dobro, da čuje Milija. S Vlasine. Niko? Pa gle, ja se slažem da nije bilo sjajno, ali ja ne znam, ja kad ocenjujem, ja ocenjujem potencijal. Da li neko može da bude zvezda ili ne može da bude zvezda? Ma ti si biznismen, bre, mi smo bedni autori. Ovo je dobro. I to sam biznis dokazao više puta, kao što je bilo i sa Zoranom prošle godine i kao što je... I kao što će ove godine da bude sa Mihajlom. Sa Mihajlom. Tako je. Jer Mihajlo je prešao jedan ogroman put, znači bukvalno od panika do evo sedmog kruga. Jako vredan, talentovan, izgleda odlično, radi na sebi. To je nešto što mi u Grandu trebamo da prepoznamo i takve kandidate trebaju da se gure. To je moje mišljenje. To je moje mišljenje. Ja tebe nisam prekinuo tvojih pola sata vrćenja u krug. Opet hoćeš kavgu, jel? Tako je, da. E, tako da, Mihajlo, ja i dalje, bez obzira na ova tri glasa i ovo što nisu glasali za tebe, jedino što mi je pozitivno oko toga, jedino što mi je pozitivno oko toga, što bi volio da se taj kriterij zadrži za dalje. Oće, ne brinu. E, baš me zanima. Do sad već nije bio, ali nema veze. Milija je zvučao me namjerno. Znaš od kad traje taj kriterij, Milija. Upa već par emisija traje taj kriterij, malo sroži. Svako ima svoje mišljenje. Moje mišljenje je da je Mihajlo nešto što zvezde Granda traže. I mislim da smo našli. Vi glasate za dalje uzlazni, silazni i dalje ovo skratio reći ne. Ja glasam da li neko ima harizmu, da li neko može da napreduje, da li ćemo mi da uložimo u njega, da li će on da napravi posao. Ali da uloži, da ti ništa ne smeta. On nazaduje. E, to ću da vam i dokažem. Ti imaš para, ti si biznismen i ti ćeš da uložiš u ovo. Nemamo ništa ti kad ja pričam. Izvini, ajde. Mili je biznismen, ima kintu i sad će da uloži u ovo kandidata, lepo ljudski. Neću ja. Grad ulaže u onoga i da napraviš od njega zvezdu. Grad ulaže u onoga koga veruje i koga odabere. Ali ti si ovde taj koji veruje. Dobro, ovde postoji sudija, tako. Da se mi pozdravimo Petračko, ako se ne bi te videli. Ne, Lebosanac. Dobro, čekaj, samo polako. Prvo, Ronaldo, dobio si 3 glasa. Znači, hat-trick, je li tako? Pa hat-trick. Pa 3 komada si ga, mislim, je li tako? Druga stvar, Mili, jel ti misliš da ovo može da bude zvezda? Znam šta ćeš da kažeš i to liči na tebe i reci slobodno. Ne, ja te pitam. Malo pre si rekao. Pa sad sam pričao 20 minuta. Dobro. Znači, ne moraš da ideš dalje. Ti si već zvezda i u tebe će Mili da uloži i to je to. U sportsku karijeru. A, treća stvar koja je najbitnija. Sada, u sedmom krugu, to da znate, i u četvrtfinalu... Njih obojca idu direktno. Novo pravilo. Ko dobije? Ko je došao?
prošao već u sedmi krug, dobio je tri glasa, ići će u Baraž baš na grijanje. Prema tome, kome god date tri glasa, znajte da je prošao u Baraž. Dobro. Ajde, doviđenje. Znači, silazimo na dvojku. Na dvojku silazimo. Čuli ste sve, dakle, Baraž je tu, a čuli smo i mi novo pravilo na kraju ove nam sezone. Ajde, mi lider, sa mnom. I sudija mora biti zdrav, to je ono što je važno. Da te vodim. Thank you.